to znaš, barem ja. Ne, mi se razumijemo, razumijemo. Ja najbolje znam o konjaga. Ja znam sam Cifra, ja znam nikad rođeni, ali ja znam. Ja ne znam ko tvoj bola, ko ti, razumijem. Ja i ovo sve. I tjesan rog, ona je do pet godina, znači, ne sklanjam ja se niko. Ovo ne može, ovo se ne može ni snimati. Ne sklanjam. Ima rog, ima kile. Cifran od Džafića, visoko. Što teži, to bolje, jel da? Stavi si kako budemo rano. Ja ovaj ti, taj bilo ko. Nema šta. Ovo ne fali ništa. Nema šta. Ovo je sve ima. Ruh, kremeni. Mislim, na što mu, mislim, ti. Ma tu je to neko. Ma tu je to neko. Stupca. Suksa. Sve sam ja tu izradio. Hoći. Hoći. Neću dok ne on, dok ne oniši šta je. Hoći. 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 Ješ ti tamo. Ništa, Cifran je... Isto slika.